Specijalna bolnica Ribarska banja Čist je pokrovitelj i učesnik manifestacije poput ove, istakao je direktor bolnice dr. Dušan Šokorac. Da velikom broju gostiju i lovaca koji su došli iz svih krajeva naše zemlje prikraže Ribarsku banju kao jednu, kažem, u ovom momentu turističku destinaciju, ali svakako mi smo tu da im prikažemo šta je to što mi pružamo i van toga, kako bi oni iz Ribarske banje poneli lepe utiske. Veliki porast populacije vukova u ovom kraju, pa samim tim i štete koju ovi predatori izazivaju na seoskim gazdinstvima, uslovio je i potrebu za organizovanjem lova, koji je ne samo promotivan, već i koristan, objašnjava predsednik Lovačkog udruženja Kruševac, Vladimir Kostić. Danas su ovde u lovu prisutni velikim brojem vojvođanski lovci, prisutni su i lovci iz svih okolnih mesta iz okoline Kruševca i naravno iz cele Srbije. Imamo učešće ukupno oko 300 lovaca, pada dosta kiše i dosta je vlažno, težano je za kretanje to, ali mislim da će umeće i strast i volja svih nas ovde da rezultira uspešnošću. U lov na vuka kreće i Milena Đurđević iz Dravinja, jedina dama, pa koliko dugo se već bavite lovom i šta vas je podstaklo? Pa jedno 4-5 godina sam lovac, mada nisam baš nešto aktivna, ali kad su tako veći skupovi, obično sam tu. Šta biste preporučili kao lov, koje su to neke prednosti, pozitivne strane? Pa pre svega druženje, znači to je osnov za sve. A inače, da li nosimo pušku ili ne nosimo, to je najmanje bitno. I evo, kao što se i na snimcima vidi, ni obilna kiša nije sprečila brojne ljubitelje lova da krenu u hajku na vuka, a naša ekipa ispratila ih je uz tradicionalan pozdrav, dobar pogled, mirna ruka.